Jednom kad se moj rođak povrijedio, odveli smo ga u bolnicu. Umjesto da dobije zdravstvenu pomoć, odatle su ga izbacili zato što je Rom. Želim da se lično pobrinem da se tako nešto ne dogodi više nikome. Ja sam Alena, ja sam iz Bosne i Hercegovine, ja sam Romkinja. U mojoj generaciji ja sam prva koja je završila srednju školu. Tu priliku bih želela da obezbedim i drugoj romskoj deci. Ja sam Radmila, ja sam iz Srbije, ja sam Romkinja. Kao dijete želela sam kreirati odjeću. Danas to i radim. Zato što smo pokrenuli jednu malu kuračku radionicu koja će jednog dana biti poznata i velika. Ja sam Fatima, ja sam iz Crne Gore, ja sam Romkinja. Moja djeca ne mogu ni zamisliti kako su me ljudi ocjenjivali po blatu na cipelama. Nadam se da njih neće suditi po izgledu, već po sposobnosti i talentu. Ja sam Nada, ja sam iz Hrvatske, ja sam Romkinja. Daj!